Idemo na nastavak kvalifikacije za Ligu šampiona. Prilično dugo traju ove kvalifikacije, ali polako se završavaju. Biće veoma interesantno. Još dva para je ostalo. Rangers Braga, kvalifikacije Lige neprvaka. Rangers Braga i ovaj drugi duel je između Šturm Graca i fudbalera Marselja. Tu je Marselj izraziti favorit. Ovde Rangers Braga ne možemo reći ko je favorit u ovom dvomeču. Sutra je naravno revanš već u Bragi, ali pokušat će Braga večeras naravno da ostvari što bolji rezultat u Glasgowu, a i Rangers će pokušati sebi da obezbedi bolji rezultat u meču koji sledi. I jedni i drugi naravno imaju želju da uđu u Ligu šampiona, velika je želja, veća mislim kod fudbalera Brage. Bilo bi to za njih veliki, veći uspeh možda nego za Rangers, mada naravno i Rangers ne želi da ostane bez Lige šampiona, tako da tu ne možemo reći ko je uopšte i favorit i bilo šta prognozirati. Potpuno neizvestan meč, iako gledano u prethodnom delu kvalifikacije mnogo dobra igra Rangersa, 7 golova su dali ekipi, najubedljivija pobeda do sada ekipi Royal Union Saint-Gilles iz Belgije. Uspeli su da pobede jednu belgijsku koja je druga u Belgiji sa čak 7-0, dok je Braga izbacila Partizan, kao što znamo, vodio s crno-beli 2-0 u Bragi, ali kasnije Braga dala ta 4 gola i na kraju uspela da izbori prolaz, evo, do duela sa Rangersom. Da je Partizan uspeo, igrao bi večeras sa Glasgow Rangersom, ali nažalost po njih nisu uspeli da imamo bar još jednog predstavnika u Ligi šampiona. Ostala je Crvena zvezda koja će igrati u grupnoj fazi, a jedna od ove dve ekipe takođe će biti u grupnoj fazi. E sad, naravno, pitanje je ko je uopšte ovde, kažem, favorit, jer jednostavno to ne možemo da predvidimo. Potpuno neizvestan meč, to je sigurno. Vidjet ćemo, možda Rangers blagi, ali to je pitanje. Idemo polako na stadion u Glasgowu. Ibrox Park je spreman za jedan dobar, rekao bih, duel. Trebao bi da bude bar tako. And hello to you from Evo nas na Ibroxu, Rangers Braga, prvi meč kvalifikacije na Lige neprvaka, samo dva duela je još ostalo u Ligi neprvaka i onda su kvalifikacije gotovo. Gotovo je, posle toga ide žreb za Ligu šampiona i nakon žreba naravno kreće grupna faza. To će biti zanimljivo videti gde će Crvena zvezda upasti, sa kojim klubovima, nadajmo se što lakšoj grupi, ali vidjet ćemo, naravno sve zavisi od sreće sa kuglicama kada dođe vreme za to, kada saznamo svih 32 učesnika. Za sada ih znamo 30, fale još dva, jedni će biti Rangers ili Braga, drugi će biti fudbaleri Šturm Graca ili Marseja. Marseja je tu izraziti favorit, ali Šturm Graca bi mogao da napravi iznenađenje kao što je uradio sa PSV-om i bila je to sjajna igra Šturma, a austrijski vice prvak je odigrao sjajan meč i borio, evo, zadnju rundu kvalifikacijama se je tu, pošto je izbacio Shakhtar Donetsk sa 3-1. Ovo su fudbaleri Brage u crvenim dresovima, odnosno igraće u belim, ali u crvenim komplantima pre meča, naravno skinući ih u bele dresove. Ispod su bele dresove, a plave dresove Yilmaz Davies, Goldson, Tavernier, McGregor na golu, Lundstram, Cantwell, Jack, Sakala, Kent i Antonija Čolak u napadu, Ryan Jack u sredini terena. Jedna promena, Borna Barišić je ostao na klupi, Hrvat koji sjajno asistira, dobar je futbaler, ali ovaj put prednost je dobio Turčin Yilmaz. Barik Yilmaz je dobio prednost, pojačanje iz Bešiktaša,
dobila je prednost na Sportingu. Mateoš na golu. Samo da vidimo koje promjene. Rujo Račić je ostao na klupi kao i Simon Banza. Nija Kate, Tormena Gomez, Sekjera Musrati Horta, Mede Iroš, Bruma Ruiz i Ricardo Horta. Ovaj u veznom redu je isto Horta, ali on je Simon Horta. Brat, inače, daleko poznati Ricarda Orte, portugalskog reprezentativca, ali Musrati, rekao hretki Kenijac koji igra u Evropi. Bruma kreće odmah napred, Bruma ide prema golu, prvi centar šut, evo šanse, ali odmah Davis lako raščišćava. Prvi napad Brage koji je ličio na nešto, ali rešili su to futbaleri Rangersa vrlo lepo. Ryan Kent, eto i Kento u startnoj postavi, pa Antonio Čolak, dobar pas, ovo puno prostora ima. Tavarnijer ide prema golu, Tavarnijer, šansa, brani Mateoš, odlična prilika. Tavarnijer, James Tavarnijer, pobegao je Francuz i kapiten Rangersa, ume onda daje golove, iako je desni bek, to je zanimljivo, drugi je strelac u ekipi. U Ligi Škotske za ovu ekipu, šansa, sjajni Mateoš, odlična odbrana, još jedna, dve odbrane Mateoša, odlično brani golman Brage za sada, dve šanse za Rangers, ovo je bio udarac glavom, ali Mateoš ga je lepo skinuo i bit će još jedan korner. Da vidimo ovaj korner sada kako će izvesti, kratko će možda, da, Kent do Cantwella, Cantwell, Andre Horta tamo blokira, izbacuje koliko mogu igrači Brage i na kraju je sviran, da li offside ili foul, foul, slobodan udarac na svojoj polovini, Vitor Tormena, Nijakate, Nijakate je sada u startnoj postavi, protiv Partizana nije bio, Ryan Kent, Ryan Jack, dobra kombinacija dvojice Ryana, ali nije ovo prošlo baš najbolje. Mateoš do Sekjere, Nuno Sekjera, malo se zapetljao, ali dobro je iznao loptu, ali Musrati. Pas za Nijakatea, Andre Horta kreće, ima Ricarda Hortu, dobar pas za njega, kombinacija braće Horte, evo šanse, Ricardo Horta, centar šut prilika, ali Tavarnijer u stilu štopera. Otišao je sa beka i sjajno intervenisao, ali Musrati opet na sredini. Dosta dominantan, ali Musrati. Viktor Gomez, pas za Andre Hortu. Evo sada Abela Ruiza, puno je prostora bilo, ali kasnije pas. Abela Ruiza nije ni uspeo da ga uputi. Kakva greška McGregora. Ricardo Horta, Ricardo Horta šutira. Davis blokira, Bruma, Bruma, šansa za ekipu. Kakva intervencija kod Goldsona. Todd Cantwell. Antonio Čolak, pas za toj Fashion, što piše, to je naravno Fashion Zankala, dobar pas za Rana Kenta, Kent, dobro je ova akcija, Čolak, Kent, kombinuju, Tavarnijer, ofsajda nema, ali Sekjera zaustavlja Tavarnijera, dobar potez, Nune Sekjere, pas za Brumu, Bruma odmah grabi napred, Bruma je brz, Bruma i dalje, odličan potez Kolađanina, Bruma, driblinzi Brume, divni, evo šanse za Bragu, može da se ubaci lopta, dobra lopta, šansa, ali kakva intervencija Ridvana Ilmaza, Sekjera, nova prilika, napada Braga, Horta, bit će ovo McGregorov plen, dobri napadi, kakva intervencija, razvana Ilmaza, zaista sjajno je Turčin intervenisao u stilu štopera kad već Golcon i Davis nisu mogli. Antonio Čolak, kreće Hrvat, pas za Fešio na Sankalu, ali Viktor Gomez i Tormena ga zaustavlja, Argentinac Tormena. Evo još jednom Tormena, odlično Viktor Gomez, lep potez i onda lagano do Nijakatea. Greši Nijakate, Kent, Cantwell, evo šanse, Antonio Čolak, može li šut, Ryan Jack, mogao bi, prostor, šansa, udarac, brani Mateoš, šansa velika, kakva odbrana Mateoša, kakva šansa, brani Mateoš, sve, sjajni, kakav faul, ovo bi trebao karton da bude, a, žuti, žuti, da, da, za Ryana Kenta. Prvi žuti karton na meču, Ryan Kent bez potrebe dobio žuti karton, rekao bih u 18. minutu. Sankala se povredio, vidjet ćemo da li će izaći. Kent je uzeo loptu, Kent kreće napred. Mogao bi da centra Ryan Kent, Nijakate, izuzetno lepo postavljen, Sekjera.
žuri Nuno Sekjera, kreću igrači Brage, Nuno Sekjera, odličuju potezi, Kent ima žuti, mora da pazi na ovo, sada je pao Sekjera, dobio bi drugi žuti Kent, to bi strašno oslabilo Rangers, sada evo prilike za Toda Cantwella, Todd Cantwell, Cantwell, sačekat će malo i dobar pas, ali Niakate igra izvanredno, odlična igra Sikova, Niakate, a Bruma, Bruma kreće, brz je Bruma, odličan potez, Bruma traži prostor, Bruma može šut, ali blok je uradio svoje, Cantwell, Jack, kakav start, ovo će biti karton, čim bude prekid za Ali Musratija, verovatno, on je startovao ovde, sada već Tavernier, sada već Tavernier, kakav start je izbjegao Tavernier, i dalje Tavernier, centar šut, Tormena izuzetan, kako je lagano reagovao, Sekjera, vratit će Tormeni, pametan potez s obzirom da, evo sada sjajni Niakate, smirio je loptu, pas za Abela Ruiza, Ruiz, dobra lopta, ali tamo je Ridvan Yilmaz, Fashion Sankala, izgleda se oporavio i dalje hramlje nešto, Fashion Sankala, pitanje je da li će nastaviti meč, Jack, Ridvan Yilmaz, Ridvan Yilmaz, centar šut, sjajni Sekjera, šansa i gol, 1-0, Rangers vodi, dobili su nekako gol futbaleri Brage, Ryan Jack je strelac, Rangers Braga 1-0, kakva radost na Ibroxu, pogledajte navijače Glasgow Rangersa, raduju se golu 1-0, evo još jednom tog gola, nije delovalo ovdje da će biti gol, ali ne baš dobra intervencija, mislim Tormene i Ryan Jack je samo sa 2-3 metra zabio to duboko iznad prečke i tu zaista šanse nije imao golman kakav je Mateusz Sekjera. Bruma, Bruma, dobri potezi, Musrati je dobio žuti karton, setio se sudija toga, Ruiz, Ruiz, velika šansa, Ruiz, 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 nema gola, sada Ruiz, sada Ruiz, odmah Ruiz u kontri, ali gola nema. Evo da pogledamo, kakva šansa za Abela Ruiza, trener Brage se iznervirao kao što smo ga vidjeli, ovo je bila velika šansa za njegovu ekipu da izjednači, ne važi gol u gostima, ali nema veze, bilo bi 1-1 i to bi mnogo značilo, brzo izjednačenje, Cantwell, Cantwell, Todd Cantwell, pas za Ryana Kenta, opet Cantwell, dobar pas za Antonija Čolaka, Čolak za Fashion Sankalo, sad je sve u redu sa Sankalom, Ridvan Yilmaz, Sankala, može udarac, može, ali pored gola, Mateuša, Mateuš polako, Tormena čekao u loptu, Tormena, dobar pas Viktora Tormene, ovo je Sekjera, kakav je ovo start bio, ovo je za žuti, ali nastavlja se Ali Musrati, dobar potez, nastavlja se igra Medeiros, Juri Medeiros, evo centar, šta šansa, Abel Ruiz, biće korner, čini gol out, ipak nije, Abel Ruiz šutirao dobro, inače taj Medeiros je bio najveći pokretač preokreta protiv Partizana, Medeiros je tada dao i golove neke i asistencije, zaista je bio sjajan, bit će out i bit će izmjena, izgleda, možda i neće, ipak Sankala će ostati u igri. Niakate, lopta za Andrea Ortu, Andrea Orta, lep potez Orte, Andrea, pas za Medeiroša, ovo će Medeiros lepo, Medeiros, jedan od najtalentovanijih Portugalaca, ali Ridvan Yilmaz, igrao je rukom, igrao je rukom, slobodan udarac, evo šanse, sad treba ubaciti dobru loptu, Jack na mestu, Cantwell, vraćena nazad, ponovo Jack do Bena Davisa, Ryan Jack, strelac gola za Rangers, pas za Antonija Čolaka, zaustavlja ga Viktor Tormena, kakav start, ovo je za žuti karton, još jedan ostao start, ja ne znam da će kasnije sudija da se seti ovoga Niakate, trebao bi da da žuti za ovo malo pre, ali Musrati, njemu se setio da da, njemu se setio da da žuti, Abel Ruiz, sjajan dribling, Abel Ruiz, kakav pas, divna akcija, prilika, brani McGregor, 40-godišnji, Alan McGregor, legenda Rangersa, brani, šutirao je Andre Orta, Andre Orta, brani Alan McGregor, dobar šut, dobra odbrana, korner,
Evo centar šuta Brume, šansa je to, lopta ide, prilika, gužva je, Jack, bit će još jedan korner, bit će novi korner, navijači Rangersa u kadru, centar šut Brume, šansa, evo prilike, Fashion Sankala blokira, ali i dalje Orta, Ricardo Orta, da izgleda da igra rukom, Ricardo Orta, izgleda da igra rukom, jeste, Ricardo Orta video i onda igra rukom, tako da normalno da je zaustavljena igra, Lundstram, Tavernier, Cantwell, ponovo James Tavernier, Antonio Čolak, najopasniji, kakav start, ali izbegnut, evo šanse, ako nema ofsajda, nema, Kent, centar šut, dobra, Tormena, Čolak, slabo je to, Mateoš brani, slab udarac za Mateoša, dobar je to golman, lopta napred, opasna lopta, Goldson u borbi, Goldson, divno, vratio je McGregoru, Goldson imao je možda i neko bolje rešenje, ali ovo je bilo dosta dobro. Tormena odmah šalje napred, Ricardo Orta, kakav faul. Nije sviran, neverovatno da ovo nije bio faul. Dosta gruba igra, rekao bih Čolak. Antonio, dobar potez Hrvata, Jack, ponovo Antonio. Može ova akcija da teče vrlo kvalitetno. Fashion Sankala, dobar potez Ridvan Yilmaz, ali zaustavljen Ridvan. Ima li kornera? Biće, biće korner. Ili goal out, ipak goal out. Ridvan Yilmaz je zadnji igrao loptom. Tormena. Greši Tormena. Kent. Ovo su opasne greške. Kent. Kent bi mogao nešto da uradi. Ryan Kent. Ryan Kent. Centar šut. Šansa. Čolak. Ali ovo je jako loše. Ovo je lako loše izvedeno. 45. minut. Da vidimo koliko nadoknade. Moglo bi da bude 2 minuta samo. Moglo bi više malo možda. Sekera. Kent ima žuti, ali igra i dalje dosta grubo. Cantwell, Čolak, Fashion Sankala. Da li Rangers može u ovoj nadoknadi nešto? Izgleda da ne može. Tormena je dobar. Neće ni Braga to dozvoliti. Viktor Gomez, kakav pas. Možda bi Braga mogla. Možda bi Braga imala veliku priliku. Pobeže tamo Abel Ruiz. Šansa velika. Nije offside i gol. Bruma 1-1. 47. minut prvog poluvremena. Već se nadoknada igra i istekla je već, ali evo gola. Evo gola Brume, 1-1. Kontra napad, ovde ofsajda nije bilo. Pogledajmo Bruma i 1-1. 1-1. Braga izjednačuje, sjajni Abel Ruiz, nije bio sebičan. Za ekipu je odigrao, za kolektiv, za gol i evo. I evo gola, 1-1, raduje se i trener Brage i to je to u prvom poluvremenu, nema vremena više ni da se krene sa centra, Fashion Sankala se drži za rame, možda bi bilo dobro da bude zamenjen, vidjet ćemo šta će odlučiti trener Rangersa. Šutevi 8-8, posjed lopte 52-48 za Bragu, interesantno, a golovi 1-1, golovi 1-1, vidimo žute kartone, 1-1 je u tome, možda je moglo da bude još koji žuti, ali nešto je sudija i opraštao, nije oprostio Aliju Musratiju i Ryanu Kentu, njima je dao žute kartone. Tavernier, Cantwell, Tavernier, pas Taverniera, Fashion Sankala, izgleda da može da igra još uvek, Ryan Jack koristit će Fashiona da god bude mogao, Ridvan Yilmaz s Fashion, Lundstram, Čolak, dobra akcija, Todd Cantwell, mogao bi možda i šut Toda Cantwella, Cantwell traži prostor, dobar pas, centar šut, bit će ovo lopta za Mateuša, tako je lagano ovo prihvatio Mateuš, sada šalje pas napred, daleka lopta i ako stigne, au kakav potez Davisa, nije smjela da dozvoli nikako da Orta dođe do lopte, Ricardo Orta dođe do lopte, Lundstram, Ryan Kent, moglo bi ovo da se izvede dobro, Cantwell, Cantwell traži prostor, dobra je to lopta, Ridvan Yilmaz, Knija Kata odlično reaguje, Medeiros, evo sada kontre, Ricardo Orta se otvara, divna kontra, ovde ofsajda nema, Medeiros, Medeiros, Medeiros i nema gola. Kakva šansa, Juri Medeiros, nema gola, velika šansa. Izašao je iz ove kontre, vidimo trenera Brage, još jednom, dosta puta u kadru, već 51. minut u
na Ibrox Parku. Viktor Gomez, dobar potez, lopta za Andre Ortu, zaustavljen Andre. Todd Cantwell, dobri potez i Toda Cantwella, pas za Čolak Antonio, Todd Cantwell. Dobar napad, Ryan Kent, može li Antonio Čolak malo nešto bolje da uradi danas? Tavernier, Čolak, brani Mateus, ostaje, kakva dobra lopta, ali tamo je Ridvan Yilmaz, na kraju će doći do Andrea Orte, može li Braga u napad? Abel Ruiz, divan pas kroz igrača, ovo može biti šansa, kakav je ovo start, ovo je faul. Žuti karton ne gine, ali izgleda da ipak nema kartona. Mislim da je sudija sada oprostio i previše, ali dobro, slobodan udarac je dosta dobra pozicija, moglo bi na gol odavde da se šutira. Ricardo Orta, dobro, ali ipak neprecizno. Ricardo Orta, kapiten Ricardo Orta, 55. minut 1-1, Čolak je šutirao 5 udarca, ali nisu bile ni jedan od tih udaraca toliko opasni, dok je Orta šutirao 3 puta. Ni Ortini udarci nisu nešto, bog zna kakvi bili, ali... Evo sada akcije Glasgow Rangersa, Tavernier može li da centra, Tavernier može, dobro, šansa, kakva šansa, Niakate izbija. Na kraju će doći Bruma ponovo, sjajni Bruma, obavlja i defanzivne zadatke, Andre Orta, kakav dribling, Andre Orta, kakav pas, ali ipak do Ridvana Yilmaza. Na kraju dolazi Ryan Kent, Cantwell, ovo će biti opasno, igra se dobar futbal, ali 1-1 i dalje, Kent, brani Mateus, šutirao je Ryan Kent, da vidimo neku izmenu, čini mi se, možda prvu na meču, jeste, evo je, Rangers menja, Fashion Sankala ne može ipak da nastavi, Malik Tillman ulazi u igru, Malik Tillman je pozemljen iz Bayern Minhena, jedan talentovan futbaler veoma. Malik Tillman zamenio je Fashiona Sankalu, ne može Sankala, povredio je rame u prvom poluvremenu, još i igrao je koliko je mogao. Sekera, Niakate, sjajan, Jack šutira, brani Mateus i bit će korner. Ryan Jack, vrlo opasan u napadu, iako je vezni futbaler, dao i gol. Evo Ryana Kenta, centar šut, odlična intervencija Abela Ruiza. Ben Davis, može li akcija za gol? Čolak, Kent, Ben Davis, može li neki pas? Može, Tillman, ali pored gola. Malik Tillman je mogao sada da gol i da, izvinjam se, pogodi ovaj gol Mateuša, ali... Nije uspeo Malik Tillman, dobra šansa za njega, nije uspeo da postigne gol. 62. minut, Viktor Gomez, trener Brage i dalje ništa neće promeniti. Ricardo Orta, Goldson, Lundstram, Todd Cantwell šalje pas za Antonija Čolaka. Čolak, dobri potezi, Tillman, može li udarac? Tillman, brani Mateus. Braga sprema izmenu, bit će prva, ali Musrati će izaći, ima žuti karton. Uroš Račić će u igru, ulazi tako povremeno. Uroš Račić će u igru, dao je gol Partizanu, ne zaboravimo. Uroš Račić i vrlo je bitan za ekipu. A i Borna Barišić ulazi, izlazi Ridvan Yilmaz. Očekuje se neka asistencija od hrvatskog beka. Borna Barišić... Zamenio je Ridvana Yilmaza, centar šut šansa, izbijena lopta, Cantwell, prilika, Kent, slabo za Mateusa. Smiren i Niakate, se kao i Niakate, odlično odigra ovaj meč, Medeiros, Viktor Gomez kreće, Braga, pogledajte kakav sprint Viktora Gomeza, neverovatno koliko trči Viktor Gomez, za malo, u zadnji trenutak Ben Davis, ali stići će, Brumino primanje lopte je sada bilo katastrofalno, na amaterskom nivou rekao bih. Cantwell, da vidimo, može li ekipa Rangersa da napravi akciju, 68. minut, vreme teče, Lundstram, nažalost danas ne možemo, dva meča zbog ograničenja, mora sutra prvo revanš, pa onda i drugi meč koji sam najavio između Marselja i Šturma, Kent, može centaršu, dobra prilika, Jack, Tormena blokira se, Kera reaguje,
Kanija Kateu, onda Račić, evo dobrog pasa, Ricardo Orta, krenuo u dribling, nije mogao Medeiros da dođe, Borna Barišić reaguje, Davis, sada Antonio Čolak, dva Hrvata u igri Rangersa, Tillman, Kent, to je opalio, brani Mateuš, sjajan udarac Rajana Kenta, brani Mateuš, pogledajmo to kako je šutirao Rajan Kent, bilo je zaista bombastično, ali odbrana je bila dobra. Izmena u Rangersu, čini mi se još jedna. Da, tako je. Izmena, Ryan Jack izlazi, ulazi Scott Arfield, iskusni Scott Arfield. Vezni red se osvežava Scottom Arfieldom. Ryan Jack je dao gol, odradio je svoj deo posla i više možda nego što je očekivano. Nova šansa, Čolak u prečku. Ne može Hrvat da veruje, ali pogodio je prečku. Da vidimo, Antonio Čolak ovde, već je bio savladan Mateuš, ali otišla je lopta u prečku pa preko gola. Goal out. Smirit će ovo Tormena. Viktor Gomez, kreće Andre Orta. Andre Ortin pas, kakav je ovo start, Arfield nastavlja se, ide Antonio Čolak, može li dobar pas za Kenta, Ryan Kent i gol! 2-1 za Rangers, Ryan Kent je strelac, 2-1, Biće na Municipalu velika borba sutra, ako ostane naravno, ali kako god se završilo. 2-1 za Rangers, Kent strelac, da vidimo može li Braga da odgovori. Andre Orta, lopta kod Abela Ruiza, zaustavlja ga golcom Cantwell, kreće opet Kent, opasno je Čolak. Antonio pas za Tillmana, puno problema pravi Malik Tillman, vrlo je snažan futbaler. Tillman, kakav start Viktora Gomeza, perfektan start. Start onako za udžbenike Medeiros, ovo već nije start, ovo je već veoma oštar start, žuti karton. Borna Barišić, ovako ne može. Medeiros je zaista oboren, prije toga perfektan je bio onaj start Viktora Gomeza, ali ovo, kažem, Borna Barišić jeste zaslužio žuti. Tillman, Scott Arfield kreće u napad, pogledajte, otišao je na bok Scott Arfield, iako treba da igra u sredini, verovatno, o, divan dribling, pas, šansa, ali i dalje Arfield, zbunjeni su mali igrači Rangersa, Čolak, Arfield, dobra lopta, šansa, gol, Tillman 3-1. Braga je pala skroz, 3-1 za Rangers, Malik Tillman. E, da vidimo sada kako će Braga odgovoriti. 3-1 je već veliki minus. Malik Tillman za par minuta, evo, za 79. i 73. dva gola. Viktor Gomez, može li Braga bar do 3-2, to bi opet značilo mnogo interesantniji revanš, mada i 3-1 može da se stigne, ali 3-1 je ipak solidna prednost za tim iz Škotske. Evo prilike za centar šut, dobra lopta na kraju Mateuš, Rangers će, izvinjam se, Braga će dvostruku izmjenu da napravi, Ruiz izlazi, Simon Banza će u igru, također će u igru Castro menja Andrea Ortu, sada su Račić i Castro u sredini veznog reda, dva nova futbalera uskoro na terenu kada bude izvršena izmjena. Lopta kod Ricarda Orta, on ostaje u igri. Abel Ruiz, dobar pas, evo šanse, evo prilike, ajde Andre Orta da da gol pre nego što izađe Andre Orta, dao ga je Andre Orta. E sad može napolje. 3-2. Andre Orta u kontri, gol. 3-2, može napolje sad Andre Orta da izađe. Zamena je već spremna za njega, ali dok nije izvršena, dao je gol. Vrlo zanimljivo, vrlo zanimljiv detalj i igrač koji daje gol pre nego što bude zamenjen, a evo sada čim se nastavi meč, bit će zamenjen, nije bilo prekida dok on nije dao gol Andre Orta, sada ga evo izlazi, zadovoljan izlazi, 3-2, jeste da gube, ali bitan gol Andre Orte. Da vidimo, još je ostalo malo vremena, rekao bih 83. minut, da, dovoljno za neki još gol, ali pitanje je da li mogu jedni i drugi, da li će rizikovati Rangers četvrti da postigne, da ne primi slučajno treći, to bi bilo loše po njih, evo prilike ipak, evo prilike Mateuš!
brani Mateuš. Mateuš je pravi golman. 7-2 u kornerima za Glasgow. Kent, 7 kornera, toliko su golova dali jadnom Saint Gilleu iz Belgije, Viktor Gomez. Evo sada lopte za Medeiroša, ide Juri Medeiroš, brz je, kakav startuju na njim, ovo je strašno, žuti karton, još jedan, Conor Goldson i Borna Barišić je dobio karton zato što je oborio Medeiroša u prodoru. Izgleda da imaju zadatak da Medeiroša obaraju čim primi loptu, kako god znaju, Banza, Račić, dobra lopta, Bruma, šansa, brani šansa, Bruma, neće biti ništa, kako brani McGregor. Sada je već bio offside, sada je već bio offside, u malo 3-3, ovdje je bio offside, a ne bi gol važio. Ne, Bruma je u offside, gol bi važio, ovdje je ovaj udarac, važio bi gol, ovdje ovaj udarac prilikom kog je odbranio McGregor, nije bio offside, ali kasnije Bruma se našao u offside na odbitku. 88 minut, Tavernier, Lundstram, Tonio Čolak, Arfield, dobra lopta, kreće Borna Barišić. Borna ima žuti karton, ali igra hrabro, lopta za Bornu Barišića, evo udarca, neće biti ništa, goal out. 3-2 za Rangers, Tormena, Viktor Gomez, kakva greška, mogla bi da bude neoprostiva greška, Kent, jeste, neoprostivo, 4-2. Pali su igrači Brage sada na kolena, na zemlju. Dobili su gol, bukvalno u početku nadoknade, 91. minut, novi gol Ryana Kenta. Sada je već to dva gola viška za Rangers, moglo bi da bude problematično u revanšu, 3-2 je delovalo kao prihvatljivo, ali 4-2 već mnogo teže. A sve je prouzrokovala greška Viktora Gomeza. Rekao sam da je greška bila, ali zaista nisam pretpostavljao koliko kobna može biti. Kakav je ovo prekršaj, nije sviran, ništa. Pre toga je moglo da bude 3-3, ali to je fudbal. Taman su imali šansu, onda dobili gol. Još dva nadoknade, dva je prošlo. Čolak, može li Rangers do još jednog, to bi bilo onda totalni krah. Brag je Tillman, za malo. Brani Mateuš korner. Ovo je bilo dobro, Kent, može li centaršut, se Kera blokira. Novi korner za Rangers, sjajni Glasgow. Sutra je revanš na Municipalu u Bragi, Kent, Braga će juriti, verovatno dva gola minusa, Banza. Pas za Ortu, može li ipak Orta u jednom od posljednjih napada na meču? Evo prilike, ima vremena, Castro trči, neverovatno trčanje, šansa velika i da li je moguće? U 95. Ricardo Orta promašio je čistu šansu, to bi bilo to. Na kraju ipak nesreća je ispratila fudbalere Brage, a sreća je bila naklonjena Glasgow Rangersu. Kakva kontra, Castro je trčao fenomenalno, još bolje dodao, a Ricardo Orta je, rekao bih da se obrukao Ricardo Orta, s obzirom da je kapiten i portugalski reprezentativac. Takav promašaj u 95. je nedopustiv. Odličan fudbal na Ibrox Parku. Sada ćemo vidjeti strelce golova ovoga meča i malo statistike. O, pogledajte odnos šuta, bilo 8-8 na poluvremenu. Pogledajte sad, 26-13 u korist Rangersa. Drugo poluvreme apsolutno pripada Glasgowu. 56 posjed lopte, 44 Braga i to je otišlo na stranu Glasgow Rangersa. Evo kako je sve teklo, Ryan Jack 26-1-0. 26-1-0, izjednačio je u 45. plus Bruma, 41. rekao bih da je Bruma, 42. je bio već Bruma, 47. u stvari, izvinjam se, drugi minut nadoknade, Bruma 1-1, zatim gol koji postiže Ryan Kent, jedan od njegova dva u 73. tada počinje gol Ada, Ryan Kent prvo, a onda 79. Malik Tillman. Tillman strelac, svaka čast za ovog super talentovanog momka. Tillman 79. ušao je u igru, bio i dao je gol. A onda Andre Orta 82.
postiže gol, mogao i njegov brat Ricardo Orta da se upiše u 95. Velika šansa, da li je moguće da je to uspeo da promaši, i dalje ne verujem, ali dobro. I onda pogoda Krajana Kenta u 91. A moglo je da bude mnogo povoljnije po Bragu, ali nije. Vidjet ćemo sada neke pogotke, ja se nadam. Imamo vremena, naravno, pošto je jedan meč večeras, da pogledamo bar golove. Ryan Jack, 26. minut, evo tog prvog gola Ryana Jacka. Ovde nije dobra intervencija bila i onda Bruma 1-1, divna kontra. Braga igrala lepo na kontri. Pogledajte sad taj pas. Evo ovako isto je Orta promašio. Nadam se da ćemo vidjeti taj promašaj u 95. minutu. To bi bilo lepo vidjeti. Ryan Kent, 73. To je njegov gol. Još jedan. Prvi Ryan Kenta, 2-1. Malik Tillman, 79. I samo 6 minuta kasnije već je bilo 3-1. Ovde je pao. Da, tu se je Mateoš okliznuo. E, sad ćemo da vidimo. Jeste, evo, ovde je pao Mateoš. Pogledajte sad. Da, sapravo ga je Nijakate. Nijakate je sapravo svog golmana, koji kasnije nije mogao bolje da reaguje. Eto kako je taj gol dat, to nismo ni zapazili. Onda Andre Orta u kontri pre izlaska, već je bila spremna zamena za Andrea Ortu, ali uspeo je da da gol. I onda gol Ryana Kenta. Nećemo vidjeti promašaj, zato što je bilo dosta golova. Nećemo vidjeti promašaj, ovo je gol Ryana Kenta. Promašaj Andrea Orta u 95. odnosno Ricardo Orte, volio bih da vidim taj promašaj, ali nažalost nisu ga stavili u hajlakce. Evo to gola broj 2 za Ryana Kenta i velika pobjeda Rangersa. Da li je dovoljno za Ligu šampiona? Pitanje je, Braga ima šansu da to nadoknadi, ali bit će jako teško. Da vidimo ocene malo, imamo vremena i za to. Abel Ruiz je dobio sedmicu, a 7,1 Andre Orta, mada osmicu je dobio Mateoš. Pa dobro, branio je dobro Mateoš, koji je dobio najslabiju ocenu. Castro 5,8, Račić samo 5,9, oni su ušli u igru. I ovi koji su igrali, pogledajte odbranu, katastrofalni Sekera i Nijakate 6,2. Na drugoj strani, kod Rangersa, igrač utakmice, naravno, dvostruki strelac, Ryan Kent 8,3, Jack je dobio 7,2, 7,1 Tillman, koji je ušao u igru i dao gol, svaka čast za Tillmana, isto kao i Cantwell, 7,9, Antonio Čolak, iako nije dao gol, ima dve asistencije Antonio Čolak, i golman McGregor samo 6,4, to dovoljno govori. Odbrana vrlo slabo ocenjena, Goldson 6-4, 6-7, Tavernier, dobro je odigrao Tavernier i Davis isto. Goldson nije baš bio na nivou, ni McGregor 6-4, koja je najslabija ocenu? 6-4 je najslabija njihova, 6,5 Lundstram, koji je odigrao ceo meč, Fashion Shankala 6,5, ali bolje nije ni mogao Fashion Shankala. To je to iz Glasgowa sa Ibroxa, Rangers je dobio Bragu 4-2 i čeka revanš na Municipalu. Tamo će biti veoma zanimljivo videti šta će se dalje događati na Municipalu. Biće zanimljivo, čekamo revanš naravno sutra uveče na Municipalu u Bragi. Pokušat će Braga da nadoknadi dva razlike, a Marseille dočekuje Sturm Graz u prvoj utakmici njihove borbe. Eto, toliko sa Ibrox Parka, Rangers Braga, prva utakmica kvalifikacije za Ligu šampiona, staza neprvaka, Rangers je dobio 4-2.